početak, možete li nam ukratko reći nešto više o konceptu ove izložbe? Pa u suštini to je bila samo inicijativa da eto malo damo i omaž našem pozorištu, a na kraju krajeva i glumcima koji više nisu sa nama, koji su preminuli. Tako da eto, postoji već dugo godina i pozorište i ja ovde stvaram već 10 godina i pre toga kao što ste već čuli na otvaranju sam stvarala, tako da je to u suštini koncept, da se prikažu iz raznoraznih perioda kostimi koje sam radila i koje sam na kraju krajeva, neke od njih sam i šila, kako da objasnim, što mi je bilo naročito zadovoljstvo. Prosto se spontano desio, nije baš postao koncept konkretan, ali smo više išli na neke kostime koji će eventualno da budu ljudima zanimljivi, čak i iz nekih klasičnijih predstava, eto da ljudi dožive ako nisu gledali te predstave, da mogu da malo, ako mogu, da dožive prosto kroz fotografije, skice i kroz izložen kostim, da im to bude kao neki doživljaj, eto, to je to. Šta vas je privuklo da se bavite kostimografijom? Pa to je nekako bilo spontano. Ja sam završila srednju umetničku školu, dizajn tekstila i imali smo tad scenski kostim i uvek me privlačilo, znači analiza likova, naravno volila sam da čitam i prosto se to nekako desilo spontano, a jednostavno kostimografija je došla kao spontani produkt tog stvaranja u srednjoj školi i uopšte bavljenja tekstilom, jednostavno se to nadovezalo. A i na kraju krajeva kad sam bila mala, još u osnovnoj školi, ja sam videla u Nišu srednju umetničku školu, možda sam bila 7. razred osnovne škole i onda mi se to svidelo kako oni rade, pa je to nekako sve imalo nekako se to posle sve svelo na to da eto, kostimografija bude neki moj izbor. A kako izgleda kreativni proces? Pa u suštini je jako zanimljiv, zato što se tu sarađuje prvenstveno sa rediteljem, sa glumcima, naravno kupovina materijala, osmišljavanje prvo kostima, analiza lika, kupovina materijala, jednostavno je uvek zanimljiv, uvek je drugačiji i posebno kad je epoha u pitanju, kostimograf se uvek vraća na epohu i uvek je to novo, a opet može da bude staro, ali se uvek nekako, uvek je novo s jedne strane, da se uvek vraćamo negde, kako da kažem, čak i kako se obrađuje modern kostim, može da se veže za neku epohu ili da bude ideja u tome, znači uvek je, svaka predstava je zanimljiva, jednostavno je svaka drugačija i svaki reditelj ima drugačiju ideju. Koliko je za vaš rad bila značajna saradnja sa Božanom Jovanović? Pa veoma značajna, zato što je ona stvarno jedan kostimograf kome sam se divila, jer su njene kostimografije bile, kad kostime pogledate izbliza kao oslikane. Sad to ja ne mogu da vam prepričam, to mora da se vidi uživo i to je veliko iskustvo, jer sam tad baš bila maltene početak možda akademije kad sam asistirala i to je stvarno dragoceno iskustvo. Vidjet ćete, sad već postoji internet gde možete da se informišete o njoj i koliko je bila veliki kostimograf. I radili čak i scenografije, ali uglavnom radila u Narodnom pozorištu, velike kostimograf. Koje biste od ovih kostima okarakterisali kao najzahtevnije na kojima ste radili? Pa nijedan nije zahtevan u suštini meni bio, ali su mi možda, da kažem, zahtevniji bili oni koje sam ja šila. To je bilo za određene predstave, možda sve nisu ni izložene ovdje, imamo Malog princa, evo baš tu sam radila. Ti koje sam kreirala, koje sam u stvari osmislila i sama šila, oni su mi bili najveći izazov da ideju dovedem do kraja i nikad nije jednostavno kad se radiš sam, naravno, jer ovde mi nemamo baš uslova kao što u nekim pozorištima, da ja uvek imam krojača, to se iznajmljuje i onda mi nekad bude čak i lakše da samo sprovedem ideju ako mogu i koliko zapravo, eto, imamo neke, kako da kažem, i tehničke sposobnosti da to odradim. Hvala vam. Hvala.